Pozdrav, poštovani gledalci, ovo su Juve šampioni. U Zemunu gdje je rođen, bio je najbolji u vođenju Rošula i Trotineta. Ali u tome nije postao slavan. Postao je slavan u drugom sportu gdje je obeležio jednu epoku. Stoni tenis ili ping pong su njegov život. Milivoj Krkašević. Kraše, dobroveče. Dobroveče. Kraše, ti si bio majstor nekih sportova koji nisu tada bili aktualni, a danas su baš aktualni. Pa upravo to što ste do sada nabrojali, to je upravo to. Mislim, bio sam prvak Zemuna u trotinetu. Sljedeće godine sam bio prvak u rolšovama, a tamo gdje nisam bio prvak, na primjer, odlično sam klizao. Mislim, uopšte bio sam taj sportski tip i bio sam nevjerovatno jedno živo dete. Ono što se kaže, rođen za sport. Mogu da kažem da i danas nisam mnogo izgubio toga, isti sam, ne mogu da sedim dve minute, ne drži me mesto. Prema tome, od malih nogu sam bio uvek takav. Kraše, koliko ti je bavljenje vožnjom rošula i trotineta koristilo kao podloga za kasnije bavljenje stolnim tenisom, pošto i tu se zahteva okretnost i brzine? Pa vrlo je, mnogo je bitnije ono što sam rekao da sam ja bio taj tip, uopšte taj živi tip. To je recimo vrlo veoma potrebno za igranje stolnog tenisa. Ne mogu da kažem da su mi ti sportovi nešto pomogli, jer ja sam prvo vozio rolšu i vozio trotinet i klizao, a tek posle sam počeo da igram stolni tenis. Sa stolnim tenisom si počeo prilično kasno, od 14 godina. Da li si se dvomio i na kraju su ipak prevladali porodični geni? E, to je jedna priča gdje i u knjigama postoji da je moj otac sa svojim bratom doneo prvi sto za ping-pong u Zemunu, prema tome nije slučajno. Sećam se ja i jednog letovanja gdje sam bio s njim, gdje smo u jednom parku gledali kako ljudi igraju stolni tenis. Ja sam se jednostavno već tada zalepio, još nisam reket u životu uvatio u ruke. Međutim, uživao sam da gledam, određena ljubav je postojala. Međutim, ono što je prosudilo kod mene, to je onaj dom pionira koji se zvao Anđa Ranković u blizini moje kuće, gdje jednostavno postojao sto za stolni tenis, gdje smo se mi klinci okupljali i jednostavno smo kidali komade lesonita i od tog lesonita pravili oblik reketa. To je bio moj sam početak. I već posle mjesec dana ja sam maltene već bio zaražen i upravo sam tada došao u ovaj klub gdje se sada nalazim, gdje sam upravo i počeo svoju karijeru u januaru 62. godine. Kada si počinjao, već se bila formirala ta čuvena petorka jugoslovenskog stolnog tenisa. Koja su to bila imena? Ja bih prvo rekao, kad sam počinjao, toliko sam voleo ping-pong i toliko sam ga jako radio, da me uopšte nije zanimalo, nisam ni znao za ta imena među koja sam kasnije ušao. Ja sam počeo da igram sa 14 godina, što je nenormalno. Mislim, to ni u ono vreme nije bilo normalno. Ne znam da li u Evropi bio jedan igrač vrhunski stonoteniser ili u svetu, da ne kažem, koji je počeo i u ono vreme 14 godina da igra. Ali sam toliko jako radio da jednostavno za 5 godina ja sam već počeo da sustižem tu grupu, upravo tu veliku petorku. To su bili Korpa, Šurbek, Stipančić, Čordaš i Vecko. To su bili nenormalno dobri igrači. A to su igrači, kad sam ja počinjao, oni su već maltene igrali po 7 godina. To su već u to vreme, pošto ja maltene nisam imao ni jedan pionirski rezultat, nisam ni bio maltene pionir. To je bio, kasnije sam bio junior, nisam bio neki ni jako dobar junior u Jugoslaviji, a upravo ta petorka, to je u stvari bila vodeća petorka i u pionirskoj i juniorskoj konkurenciji tada već u Jugoslaviji. 68. godina, tvoja ekspanzija i koji su to mečevi protiv čuvenih svjetskih imena? Pa tako je i počelo. To je bio jedan turnir u Somboru gdje sam ja u stvari postao i prvi put sam bio određen da igram u reprezentaciji. Ono što je interesantno, već tada je Šurbek bio jedan od najboljih i Korpa. Ja sam na tom turniru uspeo maltene da pobedim i Šurbeka, i Korpu, i Čordaša. To se jako dobro sećam. Nisam uspeo Vecka. Ono što je interesantno, najslabiji od te petorke je bio Vecko, koga ja dugo, dugo nisam mogao da pobedim, ali sam na tom turniru prvi put pobedio ovu veliku četvorku, sem Vecka. Vecka nisam, njega sam tek posle godinu dana uspeo. Imao mi je, to je to u ping-pongu, neko ti leži, neko ti ne leži, on mi je najmanje ležao.
i nikom nije bilo jasno, svi su ga pobeđivali, ja nisam mogao, ali mene to jednostavno nije zanimalo i od te 68. godine ja sam s jednostavno tim rezultatom nametnuo i tako je počela moja reprezentativna karijera. Iz Zemunske mladosti prelaziš u Beogradski Partizan. Pre toga dobijaš poziv za reprezentaciju. To je bio znak da si uspeo. Pa ja sam prešao u Partizan 70. godine, tad sam već bio, jako već je bilo odigrano evropsko prvenstvo u Moskvi, gdje smo mi oni izgubili sa 5-4 već u finalu sa Šveđanima. Ja sam već tad igrao u trojici, tada nije igrao Stipančić, igrali smo Šurbek, Korpa i ja. Taj meč, to je recimo jedan meč koji se ne zaboravlja dok si živ. To finale smo vodili sa 2-0, 3-1 i 4-2. Moram da kažem, Korpa, ono što je bilo najtragičnije za nas, Šurbek bi to vreme branio titulu prvaka Evrope. U jednom takvom meču koji se izgubi posle tih vostava sa 5-4, Šurbek je kao branilac titule prvaka Evrope pojedinačnog u tom meču izgubio sva tri meča po 2-0, što je bilo, mislim, veliko iznenađenje. Mogu da kažem da smo zbog toga kasnije i plaćali ceh i na sledećem evropskom prvenstvu, pa tek za 6 godina smo uspeli u stvari da osvojimo titulu. Ali ja sam već u tom trenutku bio ono što se kaže standardni reprezentativac. Prvo je bilo potrebno ono, ući u tu petorku, ja sam bio taj šesti koji se pridodao, a od 70. godine, Boga mi, ja sam ušao u tu trojku, što je u stvari i bilo glavno, jer nije reprezentativac biti četvrti i peti. Mi smo imali tih četvrtih, petih u Jugoslaviji, to nisu bili reprezentativci, jer je ekipa uvek brojala 3 člana. Za jednog sportistu u usponu mnogo je bitan trener. U tvom slučaju je to bio Zoran Gajić. Pa ono što je vezano za Zorana Gajića, ja moram da kažem, najvažniji trenutak je bio od onog dana kad sam ja došao upravo u ovaj klub. On me opredelio i on me usmerio da igram tim penholder stilom. Ja sam bio jedini možda od Evropljana koji je igrao tim stilom. Posle toga nisam imao Zorana Gajića, ali je jako velik učinak upravo taj moj prelazak u Partizan bio vezan za, u stvari, u Partizan sam i otišao u trenutku kad sam već bio uveliko reprezentativac, ali su mi dva glavne igrača iz Zemunske mladosti, što smo bili ekipa, otišli u tom trenutku u vojsku. Ja sam tada odlučio da odem u Partizan gde se ozbiljno radilo, gde je bio trener i igrač Zoran Gajić. I onda sledećih 9 godina je, Boga mi, bio jedan ozbiljan rad sa Zoranom Gajićem. Tako da je on, u stvari, što se tiče ovih klubskih delova i klubskog rada i mog napretka, imao jedan veliki, veliki učinak, jer je on, u stvari, taj glavni period radio sa mnom. Ono što je meni falilo, moram odmah da kažem, upravo kad sam ja bio opredeljen i počeo da igram ozbiljno stoni tenis, to je bio sam početak, Zoran Gajić je već prešao bio u Partizan. E, taj period, moram da priznam, meni jako fali, jer to je zašto je važan trener, da ti malo pomogne, da ti pokaže, da ti malo kaže kako to treba da izgleda tehnički, jer ja moram priznati, ja sam bio samouk. Ja sam sve te godine, što se kaže, cepao, izgarao, trenirao ko lud i to je dalo posle rezultata. A kad sam ja sebe video na televiziji prvi put, tamo negde 69. 70. godine, ja moram priznati, bio sam toliko razočaran da uopšte nisam mogao da verujem da sam ja tako naučio da igram stoni. Ja kad bi sad, na primjer, počinjao da igram stoni tenis, ja kad bi imao nekog u sebi ili da ga nemam, pošto sad imam to iskustvo, sigurno takvi tehnički udarce ne bi izvodio kao što sam ja imao. Većina tvojih mečeva su se održavali u Zagrebu. Tebi je Zagreb bio srećan. Pa ja sam 4 puta bio prvak Jugoslavije u pojedinačnoj konkurenciji. To je bilo jako teško. Uvek je trebalo pobediti i Čordaša, i Šurbeka, i Stipančića, i Korpu. E sad, od te 4 titule državnog prvaka, ja sam 3 osvojio u Zagrebu. I onda sigurno me lepe uspomene vezaju za Zagreb. I jednu titulu sam osvojio u Ljubljani. Sem toga, 3 titule u Dublu sam takođe osvojio u Zagrebu, što znači moje sve titule su bile van Beograda, a Zagreb mi je najmiliji, jer posebno je zadovoljstvo, mislim, upravo Šurbeka, Stipačića, što to, oni su bili čak i ekipa Vjesnika, na primjer, nanižeš svu trojicu, a bez da pobediš i Šurbeka i Stipačića nisi mogao ni biti državni prvak. Prema tome, te pobede su mi posebno drage, a vezane su za Zagreb. Šurbek i Stipančić su bili jači igrači od tebe u svetu. Međutim, u međusobnim duelima ti si ih pobeđivao. U čemu je tajna? Pa upravo sam to na Vecku već objasnio. Ja sam posljednje pobedio Vecka. Mislim, on je bio najslabiji igrač, ali meni nije ležao nikako. Ima tu još jedan vrlo bitan deo. Mi smo jako mnogo igrali s reprezentacijom, puno smo se sretali u Jugoslaviji i to je to kad s nekim igraš stalno. Ja se jednostavno nisam bojao, ja njih nisam respektovao.
A ono što je, što moram da kažem, ja sam bio presretan što su oni bili mnogo bolji međunarodni igrači, i Šurbek i Stipačić, nije moglo da se poredi šta su bili oni na međunarodnoj sceni i ja. Ja sam bio mnogo slabiji od njih. Međutim, ja sam bio toliko jak, ali treći igrač. I to baš treći igrač jugoslovenski. Ali ja sam uživao što su oni toliko jaki, jer ne bi mi bili stalno među prve dve ekipe u Evropi, među tri ekipe na svetu. Međunarodna scena, paklena konkurencija. Šta si tamo radio? Paklena, boga mi, konkurencija. Ja sad u ovom trenutku, kad čujem ovako pitanje, mislim, ja moram da priznam da sam iznenađen, to bi teško bilo i nabrojati koliko je tu bilo igrača. Ono što bih ja rekao, ono što je za mene jako važno, nije postojao igrač na svetu, najbolji u Evropi, najbolji na svetu, koje ja nisam pobedio. Poznat si po tome što si uvek pobeđivao Kineze. U čemu je bila tajna? To su vezani anegdote. To, kad mene kopiraju Kinezi u naše vreme kako ja igram, oni to sve igraju nakaradno, u stvari oni pokazuju kako ja igram. I to namerno, jer ja sam njih pobeđivo i njima nikako nije bilo jasno da jedan igrač koji to igra, koji je iz Evrope, a oni su svi igrali maltene mojim stilom, njima nikako nije bilo jasno kako sam ja to u stanju njih da pobedim. Međutim, nije samo tu ping-pong je upravo to. Psiha je u ping-pongu jako važna. Koliko se osjećaš snažan, koliko se osjećaš jak. Nije to samo igrati, da li ti imaš srce. To je najvažniji deo u stanote. Ti moraš biti pripremljen i fizički i tehnički i da si naigran i sve to. Ali sve to pada u vodu ako nemaš jaku psihu. Ja jednostavno sam bio tip igrača koji nije respektovao nikoga, a stil igre mi je bio takav da sam ja jednostavno, kad su me crtali ovi zemunski karikaturisti, ovi svi najbolji su me crtali, to je uvek bio otprilike jedan detalj gdje sam ja pojao 100 do mreža, otprilike tako. To je ta bila neka moja borbenost. Stajao sam u sam 100. Mene ako krene tu nema leba. Ja nabijem svakog na svetu, ali zato ne može se to igrati stalno. Zato sam imao i malo veće oscilacije i nisam bio Šurbek i Stipačić koji su držali jedan nivo. Ja sam mnogo više oscilirao gore-dole upravo zbog te moje riskantne igre. Ali sam, na primjer, dve godine važio za igrača koji je dve do tri godine važio za igrača koji je imao najjači forehand udarac na svetu. 76. godina, prvenstvo Evrope i vaše prvo zlato. Ti si bio upamćen po tom famoznom finalu. Šta se zapravo tada desilo? Pa to je bilo to naše treće finale na evropskim prvenstvima sa Šveđanima. Mislim da je tad baš došao pravi trenutak da i mi pobedimo Šveđane. Jer smo i na prethodnim šampionatima, mi u stvari na oba imali šanse da dobijemo, oba smo izgubili. Izgubili smo i u Rotterdamu i u Moskvi, 70. i 72. 76. došli smo do finala, poveli smo vrlo lako sa 3-1. Tad je došao taj ključni trenutak po meni, kad je Stipančić igrao sa trećim igračem, Torcelom iz Švedske, gde smo očekivali sigurnu pobedu Stipančića, vodstvo 4-1 i gotovo meč, treba nam još jedna partija. Međutim, desilo se nešto neverovatno. Stipančić je izgubio visoko vodstvo od 15-10 u trećem setu, izgubio je partiju i došao do rezultata 3-2. U tom trenutku ja sam se sastao sa svetskim igračem, svetskom klasom Johanssonom. Jednostavno, moram da priznam, u tom trenutku je on bio izvestan favorit u tom meču. U slučaju poraza rezultat bi bio 3-3 i doveli bi ponovo ceo meč do totalne neizvestnosti. Čak mislim da bi tad prednost Šveđana bila veća jer bi nadoknadili onih 3-1. Igrao sam s njim, vodio sam tih fenomenalnih 18-12 u trećem setu. Međutim, on je bio poznat igrač koji je igrao poen po poen, otprilike stil igrača kao što je bio Mađar i Onjer. Nema izgubljene partije. Oni su bili u stanju da stižu rezultate gde gube, na primjer, odlučujućim setovima i po 10 i po 12 poena. To je bio, recimo, i naš tip Šurbeka. Znao sam ja za to. Međutim, igralo se, igralo i došlo je do 19-16, gde je Johansson u tom trenutku došao do servisa. Neverovatna stvar se desila i on je jednostavno 4 puta dao istu backhand servu, ja sam 4 puta isto vratio, on mi je 4 puta zavezao taj isti prvi top spin, čak je došao do match lopte 20-19. E, tad se desi upravo taj trenutak koji se ne zaboravlja. Ja sam već bio osmislio, moram nešto da menjam. Ako odigram to što sam do sad igrao, on će dobiti i taj peti poen, dobit će meč. Ja sam već u glavi bio osmislio, sad ću da krenem da odigram isto, ali ću u zadnjem trenutku da promenim svoju odluku i da odigram iznenađujući udarac u paralelu na taj servis, na čega on sigurno ne bi odreagovao, jer on bi već unapred krenuo da odigra ono isto,
jer ja bi to u zadnji čas napravio. Međutim, bilo je vrlo riskantno. Ako promašim je kraj. Ukoliko pobedim, pogodim je dobro. Ali nije se to ni desilo. Gledao sam u Johansona ovako, kako sam bio skoncentrisan. On jednostavno izbacio lopticu, zamano reketom i prošao reketom između loptice i ruke i lopta je pala na zemlju. Ja sam jednostavno bio ono šokiran, još 20 sekundi sam ja ovako stavio i gledam, nisam mogu ni da se radujem, on je promašio, ja vidim sudija okrenuo 20-20. Ne mogu da verujem, jedan tip igrača kao što je Johansson to desi, to je bilo neverovatno. E, to je prouzrokovalo moju pobedu od 23-21. Došli smo do vodstva 4-2, gde je odmah u sledećoj partiji Stipančić uspeo da pobedi Bengtsona i osvojili smo titulu pobedom od 5-2. Po toj partiji me i dan danas još sreću na ulici. Ne mogu da se sete s kim sam ja to igrao, ali uglavnom je pitanje, počnu da pitaju, kaže, e, s kim si ti ono, ja mu ne dam, mislim, ni da završi. Ja kažem, znam, Johansson 76. Evo jeste, kaže. Prema tome, to mi je bila ta važna partija u tom meču. Ti postaješ prvak države, završavaš svoju igračku karijeru i postaješ saveznik, kapitan i trener. Šta si postigao kao trener? Pa prvo ovo što osvajam titulu, to je interesantno. Ja sam bio 4 puta prvak države pojedinačno, 4 puta u dublu. Nažalost, uvek je bio taj jak Zagreb, taj Vjesnik gde su igrali Šurbek, Stipančić, Čordaš, mnogo jak. Ja sam imao 2 igrača koji su bili, ja sam dobio i po 3 partije, mi smo te mečeve gubili. Ali to pamtim tu 89. godinu upravo po tome što mi je to jedina ekipna titula. To sam još igrao sa Lukuleskom u ekipi. I to mi je bila poslednja sezona. To je, u stvari, u svojoj poslednjoj sezoni ja sam uspeo da postanem i ekipni prvak Jugoslavije. Često smo bili blizu, ali nikad nisam uspeo. Kao igrač sam osvojio 9 medalja na evropskim i svjetskim prvenstvima, a kao trener, kao savezni trener i kapitan, imam 8 medalja na velikim šampionatima, evropskim i svjetskim. Tvoj sin Aleksandar je pravi naslednik svog oca. Šta je on dosta postigao u njegovoj karijeri? Ja mogu da kažem da on još ima šanse, on još nije postigao, ali ako bi govorio o njemu i o meni, to su 2 potpuno drugčije ličnosti. Mislim, jednostavno, nemamo blage veze. Meni je, nažalost, žao, jer jednostavno, ja sam bio taj radnik, a on je to svetsko čudo, Bog mu je dao, što se kaže, ruku, dao mu je talenat neviđen, ali tu ne ide i rad onaj koji sam ja imao. Jer onaj ko je dobra ruka, to ima primjera mnogo, mnogo u ping-pongu, uz veliki talenat ne ide i veliki rad. Međutim, on još nije rekao svoju zadnju reč. Postigo je, mogu da kažem, dosta, jer on je jedan od najboljih dubli igrača u svetu. Jugoslavija to uvek imala. Ako krenemo, na primjer, od jednog Stipančića, preko Kalinića, preko Lupulesko, on je sad taj sledeći, on je to svetsko čudo u dublu. Nije opšte slučajno da su, na primjer, u ovom trenutku Grujić i on jedan od najboljih dublova na svetu, na svim onim zvaničnim rang listama, a sem toga na posljednja 2 evropska prvenstva uspeo da osvoji i titulu i sad na posljednje da bude drugi u mešovitim parovima. Šta sada radiš i kak će ti planovi? Ja sam taj neki instruktor u Svetskoj stonoteniskoj federaciji. Nalazim se na toj listi i maltene sam prioritetan. Čim ima neka akcija, oni me zovu. Nažalost, nema dosta tih akcija. Vrlo su, mislim, primamljive, vrlo su lepe. Ja sam bio, učestvovao sam na jednom seminaru gde me slala Svetska federacija i bio sam trener na Jamajci, recimo, 1 mesec dana. Oni ga zovu neki kurs Solidarity, gde oni šalju, u stvari, u te zemlje gde nije jako razvijen stoni tenis. Trenutno sam shvatio da je toliko teška situacija, naročito sada u stonom tenisu, da je gotovo nemoguće živeti da budeš, na primjer, jedan savezni trener ili jedan kapitan. Nažalost, je taka situacija. Ja sam shvatio da moram da se pozabavim sobom, jer imam ipak još dosta, jedno 10 godina do penzije. Upravo sam nedavno otvorili smo, u stvari žena mi je farmaceut, otvorio sam u centru Zemuna apoteku, koju sam i dao u stilu prezimena Karakašević vezano za Zemun ime, zove se Sport Farm. I moja ona glavna želja, ta u stvari tek predstoji, koja može vrlo lako da zaživi već od septembra ili oktobra, to je upravo bi se desilo u ovom klubu, gde planiramo da napravimo jedan mnogo lep klub, gde bi ja krenuo sa jednom svojom dugom školom, što ja kažem na duge faze, na minimum od jedno 10 godina. Što smo već razgovarali sa opštinom Zemuna, oni su jako zainteresovani, što je normalno. I mislim da bi
tu bila velika korist i za zemunsku mladost i za jugoslovenski stoni tenis. Jer ja ono što znam u životu i što sam radio, bez obzira što sam završavao i fakultet i sve to, ja jedino što mogu da kažem da znam, ja znam ping-pong. Ja se drugim stvarima nisam bavio. Pored Aleksandra, ti i tvoja supruga Lidija imate još jednog sina, Zorana. Šta Zoran radi? Zoran je nešto deset. On igra ping-pong, on recimo igra u Jugoslaviji prvu ligu, čak sledeće godine igra super ligu u Zvezdi. Vidjet ćemo kako će igrati, mislim da mu je mnogo teška liga. Ali on nije onaj tip koji je rođeni ping-pongaš. Ja sam recimo bio ono lud za ping-pongom. Sale da ne kažem, on je bio još luđi od mene i dan danas je lud za ping-pongom. Međutim, što se tiče Zorana, on nije taj tip. On se nalazi na studijama, na BK studira sportski menadžment, što mislim da može imati lepu perspektivu i uz prezime i nije loše da ostane u sportu. Ali on se bavi ono što ja kažem svime i svačim, on je sposoban za sve. On je recimo i disc jockey i šta ja znam, ako već za njega pitate, ali on nema veze, nije vezan samo za stoni tenis. Kreše, poruka ljubiteljima ping-ponga? Mislim da je pao u popularnosti dosta stoni tenis, ali to je upravo iz razloga što je stoni tenis sad u jednoj fazi gde jednostavno mi u ovom trenutku mogu da kažem ni nemamo stonoteniski savez, nemamo ni materijalna sredstva. Ja verujem da će se to promenuti i da ping-pong će ponovo krenuti onim stazama kako bi dostigao nivo onaj koji je imao i koji zaslužuje stoni tenis u Jugoslaviji, s obzirom da je stoni tenis jedan od najtrofejnijih sportova u Jugoslaviji. Kreše, zahvaljujem ti se na razgovoru. Hvala lepo. Poštovani gledalci, Karakaševići nastavljaju da vladaju stoni tenisom i titule prenose sa oca na sina. Neka vladaju što duže, mi im želimo sreću. Do sledećih šampiona, prijatno.